Evo afrički poraski onda sa zvijeri, pogledajte ovo, ova mama... Katalonija, Sicilija, Renesansa. Ej, šta možete reći ovu utak, sad je pjeva. Jel to himna neka? Ajde ba, sam priča. Može li ja intervju, ajde ba, ovo. Ovo. Go je ovo? Drogba isti te vez, može li ja intervju, ajde. Šta bi ti rekao? Aj, kako ste igrali? Dobro, zabio sam gol, dobro je za početak. Da snimam malo ove noge žape. Noge ko Jelena.